Prema zakonu o državnim i drugim praznicima, Nova godina je državni praznik i praznuje se 1. i 2. januara. Shodno ovom zakonu, ako jedan od datuma kada se praznuje državni praznik Republike Srbije padne u nedelju, ne radi se 1. narednog radnog dana. Imajući u vidu da 1. i 2. januar 2023. godine padaju u nedelju i ponedeljak, neradni dan je i utorak 3. januar. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj radi i tokom praznika. 1. januara 2023. godine opšta medicina će dežurati od 8 do 12 časova u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Prvog dana nove godine radiće apoteka u Staroj Pazovi. Pedijatrija i COVID ambulanta neće raditi. 2. i 3. januara kao i 7. januara na Božić opšta medicina će raditi od 8 do 14 časova u Staroj i Novoj Pazovi kao i u Starim Banovcima, dok će dežurne biti i pedijatrija i apoteka u Staroj Pazovi. COVID ambulanta 2., 3. i 7. januara radit će od 8 do 14 časova, a COVID laboratorija od 7 do 10:30. 31. decembra u Domu zdravlja sve službe će raditi skraćeno od 7 do 17 časova, osim dijalize koja radi po ustaljenom vremenu i službe hitne medicinske pomoći koja dežura 24 časa u Staroj i Novoj Pazovi. Javno-komunalno preduzeće Čistoća 2. i 3. januara neće odnositi smeće iz domaćinstava u Staroj Pazovi, Vojki i Golubincima. Dežurne ekipe prazniće velike podzemne kontejnere, sahrane se neće održavati 1. januara 2023. godine. Vodovod i kanalizacija neće raditi tokom praznika. Prvi radni dan u novoj godini biće sreda, 4. januar. Svaki kvar sugrađani mogu prijaviti dežurnoj službi na 310-330. Parking se neće naplaćivati tokom novogodišnjih i božićnih praznika. Saobraćajno preduzeće Lasta za vrijeme praznika 2. i 3. januara saobraćaće po nedeljnom redu vožnje. Đaci su na zimskom raspustu. Do 9. januara 2023. srednjoškolci, odnosno 16. januara osnovci. Vrtići tokom praznika neće raditi. Biblioteka Dositej Obradovica svojim ograncima sa čitaocima počinje da radi 4. januara 2023. godine. Ekspoziture i filijale banaka u Staroj Pazovi praznovaće 1., 2. i 3. januara. Sa radom počinju 4. januara 2023. Koristite bankomate i elektronsko bankarstvo. Pošta Srbije saopštila je da će za novogodišnje i božićne praznike raditi dežurne pošte. U subotu 31. decembra i u petak 6. januara pošte sa celodnevnim radnim vremenom radit će skraćeno do 17 časova. Većina trgovinskih lanaca i prehrambenih objekata 1. januara neće raditi, dok je za mnoge od njih 2. januar 2023. godine redovan radni dan. Saglasno navedenom zakonu, prvi dan Božića, 7. januar, je verski praznik i neradni dan. Božić 2023. godine praznuje se u subotu.